Tokom ove nedelje razgovarali smo sa proizvođačima pšenice sa područja Inđije i Subotice, da bismo saznali da li su zadovoljni prinosom i kvalitetom ovogodišnjeg roda i šta planiraju za naredni period. Evo, Olivore, kod vas je žetva počela juče danas što se tiče pšenice, pa kako biste ocenili ovu godinu što se tiče roda, kvaliteta, jel imate ovako neke već prve rezultate? Prve rezultate imamo što se tiče ječma. Na našem području, ja mislim da možemo da budemo zadovoljni. Prinos je negde oko 7,5 tona po hektaru. Naravno, uvek može više, uvek poljoprivrednik želi više, ali treba da budemo realni i ja mislim da možemo biti zadovoljni sa tim prinosom. Što se tiče ujane repice, čuli smo da su bili i bolji prinosi nego što smo mi imali. Naš prinos je bio negde u proseku oko 3,2 tone po hektaru. Mislim da tu još ima gde da se razvijemo. Mi smo prve godine imali ujanu repicu, treba tu da se savlada tehnologija, zaštita i mislim da izuzetno lako može da se dostigne i 4,2 tone po hektaru. Što se tiče pšenice, pšenicu smo juče počeli, na prvoj parceli imali smo negde oko 6 tona po hektaru, to je nešto manje nego što smo očekivali. Evo ovde danas smo na drugoj parceli, tu već vidimo da tu desit će se verovatno negde slično ječmu, da će biti negde oko 7,5 tona. Bilo bi tu i za koju tonu i više da je ova suša i ova izuzetna visoka temperatura došla za jedno nedelju dana kasnije. Kakva je situacija što se tiče vaših komšija ovdje, meštana? Jel oni imaju slične rezultate kao i vi? Slični su. Sa kim smo pričali, evo i na Kelebiji i ovdje na Bikovu, slični su rezultati. Da li sada taj prinos i ova cena koja je trenutno važeća daju neku prostor za zaradu u ovoj proizvodnji pšenice? Pa neka zarada postoji, ali pošto je repromaterijal u zadnje vrijeme značajno poskupeo, svi se mi nadamo da će i cena pšenice da ide gore. Da li imate vaša skladišta i kako razmišljate kada je vrijeme da prodajete vašu pšenicu? Imamo naša skladišta. Pšenicu uglavnom mi prodajemo uvek u zimu, negde u novembru, decembru. Ječam prodajemo odmah. A ostalo isto delom čuvamo, delom prodajemo u žetvi. Da li će ova situacija koja je ove godine da nešto promeni u vašoj setvenoj strukturi, da li će to da se odrazi na površine pod pšenicom u narednom ciklusu? Uglavnom će biti sve isto, jedino ćemo malo ujanu repicu da povećamo za 2022. Koji su razlozi? Ili mislite da ona možda donese veće prinose, prihode tačnije? Ujana repica je dobra bika kao predusev. I imamo dosta šta da popravimo tu naše zemlje što smo u zadnje vrijeme pokupovali i zato smo se odlučili da delom što možemo đubrimo, što ne možemo tamo da sejemo takve kulture koje poboljšavaju zemljište. Da vam poželim puno uspeha, sreće u daljem radu i da, što kažu, cene budu onake kakve će vam odgovarati da ipak ostvarite ne samo pozitivnu nulu nego i zaradu. Hvala vam lijepo. Dobar dan. Dobar dan. Kako ide posao? Pa ide super. Ima li vrućine? Imamo klimu. A znači samo gledate kroz prozor vrućinu? Baš tako. Da li se žetva bliži kraju polako? Pa bliži se još dan, dva i konkretno ovde u Inđiji privodi se kraj. E sad, kakve su procene, koliki je rod? Jel imate ovako neku pretpostavku već? Pa imamo, i što kaže mi seljaci, kombajneri, se čujemo malo međusobno ovih par dana i konkretno u Sremu i u Inđiji je dobar prinos pšenice. Međutim, malo je narušen kvalitet što je zadnjih ovih 20-ak dana bilo velike visoke temperature i nedostatak padavina. Inače, pšenica je bila u dobrom stanju. Po hektaru i boga mi ide od 7 do 9 tona. S obzirom na trenutnu cenu pšenice, hoće li to ovaj posao učiniti isplativim? Pa dobro, cena nije baš niska, nije ni visoka. Bilo bi poželjno da ode još neki procenat gore. Na koje površini ste vi ove godine imali pšenicu? Ove godine je bilo pšenice na 70 jutara. Da li to znači da, s obzirom da ovako je vidi mali osmeh na vašem licu, da će sljedeće godine biti nešto veća površina? Pa, hoće. Hoće. Nešto smo kupili malo i zemlje ove godine, dodali, tako da će se povećati još malo ove kulture. Jedno vrijeme su mnogi poljoprivrednici govorili da pšenicu seju samo zbog plodoreda. Da li je i kod vas takva situacija? Pa i nije, mi ne obrađujemo nešto pretjerano mnogo zemlje, tako da je zastupljena najviše pšenica i kukuruz. I kao treću kulturu dopunjavamo jedne godine soju, jedne godine suncokret, tako da
treća kultura nam nikad nije stalna. Što se tiče agrotehnike, primenjujete kompletnu agrotehniku u proizvodnji pšenice? Da, mora. Ako se ne primeni sve, rezultata nema velikog onda. Tako da mora ići u pšenici puna agrotehnika sa maksimalnim ulaganjem od đubrenja, prskanja, tako da tek onda se možeš nadati nečemu. Jel imate neko svoje skladište? Da, da, imamo svoje skladište gde se borimo da napravimo, što kaže, što veći plus, a što manji minus. I ovako, kada je neki trenutak kada počinjete da prodajete pšenicu ili da li se to razlikuje od godine do godine s obzirom na cenu? Pa, više to utiče moje stanje, da li mi treba novac ili ne treba. Ako mi treba, ja je prodajem. Ako mi ne treba, čuvam je što duže. Kako će biti ove godine? Pa, ove godine će biti što duže.